boks meč, pa ne znam da li su u knockdownu ili nisu, ali dobro, niste pratili čat, nema veze. Samo jednu stvar da kažem, Max, prešao sam na slušalice, ako primetiš da je sad bolje da znam o čemu se radi, da vas ne prekidam. Da. E, da vidimo, ja, to je to, ja bih rekao sad, ja pričam i ne čujem sebe duplo. Da, slušalice sam ubo, tako da ovaj, zvučnici više nisu problem. Ne bi trebalo. Ekstra ti zvuk. Imamo, Vesko, ja imam ovaj neki voice meter i on sam to radi. Ja slušam na zvučnike, ja sam u studiju, ono, otvoreno je, ovaj, ali ne čujete mene, nema kod mene eha. Mislim, pozdrav, ja sam muzičar, snalazim se s tim stvarima, ali večera sam se prvi put uključio ovako, znaš, pa malo nije to, znaš. Ma i drugar ti... Dragoljube, ti si muzičar. Pa dobro, kako. Ha, Bože. Pa koliko vas je? Nema, pa to... Pa, nema tu šta, zna se... Kažu se... Znaš šta, Dragoljube, znaš šta dobro radi za ove hangove? Reci, pa ova Bluetooth slušalica, ova, znaš, ono, hands-free. O, ja imam... Da. Probat ću da je nabavim, ovaj, za sad imam ovaj prcoljak neki mali, mislim, čisto dobro, radi posao. Ali super radi, pa evo ja sad pričam na to. Čujem lepo sve. I moj Stratocaster je $200 made in Mexico, neš kakav je, pazi kad sam ga nosio u jugu, moj ovaj Samirko je svirao celu turneju 94-95 na mom crnu, a pritom mi smo ono, volimo crni strađu, crni Fender, moj crveni po Gilmorov, ono baš bez veze, on je komplet svirao turneju, znači nosimo dve gitare, on je nosio svoju crnu, ali kao rezervu, svirao je moju crvenu. Ladno, njegova crna je bila USA standard Stratocaster Fender, ono, $1000, a moja $200 made in iz Meksika. Evo, imam i ovdje tumje crvena, stvarno ljudi vole, ono, dobra. Ja imam Classic 70, onaj, meksičko reizdanje, dobra gitara, i imam Les Paul standard, mada Fender je moj, ono, prvi. Da. Tako da... A, Les Paul mora da bude, ja sam tek ovde u Americi i to bukvalno, evo imam dva druga i naši su i jedan i drugi, kupili, jednom žena kupila, ovaj drugi sebi kupio, a ne, možda obojci žene kupile za rođendan, Les Paul, ali štima, jer ja nikad Gibson gitaru nisam uzao ruke da štima, ono, da mogu da odsviram svirku i da mi se ne raštima, zato volim svog strađu, a ova dva štimaju non stop, ali znaš zašto? $5000 gitara. Znači, to Gibson Les Paul, ono, $700 ili $1000 u prodavnici, nego ono, nabuđili. Da, moj ima ove klasične Cluson Deluxe mašinice, drži mi dobro štim, mislim, nažalim se uopšte. To je sve, samo da štim. Inače, da ti se, da nispa da sad da se hvalim, ovo je čisto, sviram i buban, imam premier buban, tako da... Koji premier? Royal, ali ne onaj najstariji, nego ovaj malo moderni što liči na APK, XPK seriju, znaš. Aha. To je iz 90-ih, jel? Tako nešto, da. I imam da. Fender... Evan Dugara koji... Reci. Evan Dugara koji ima premijera ovoga iz 72. Da, to je onaj malo stariji što ima one šipke što izlaze kao kod starih Ludviga iz drveta. Ovo je novi model. Ali koristi Ludvigov dobuš. Da. Super sensitive, verovatno, nije bitno, da. Naravno. Da. Moj drugar imao spora Slingerlanda 1960-a, onako zelenko, ko narodnjački, onako su. Da. Zelenko. Nikad, ni jedan bubanj se bolje nije snimio nego taj. A ono kante, ovi prelazi, kad ga lupiš, ono onako landara, više, znaš, ne dihtuje ništa ovi. Da. Baš je ono, imao je kartone neke nalepljene na kožu iznutra, na bas bubnju, ali to tako kako je bilo, wow, e, ljudi, najmekša, najseksipilnija kontračinela. Ride činela, ostalci stari, ono, ne valja ničemu, ali elementi, wow, kakav je to zvuk, stvarno, ono, sve na mestu, neverovatno. Imao sam isto drugara koji je imao taktona, što to nije valjalo, ljudi. Da. Next. Moj.
Hoćete probati nešto vas trojica? Mislim ne sad, nego da razmislite o tome da li bi probali. Pa morali bi neki džem... Svaki svoj stream i svirati. Džem da uradimo, jebote, samo moram tu tehniku da se uključimo direktno kao oni što su pravili. A pazi, uzmeš mobilni. I na mobilnom slušaš onog drugog kad hoćeš, a kad hoćeš onog drugog, trećeg, nebitno. Da, ali ti moraš da sviraš jedan ritam polako i krenete. I pola sata i malo slušaš jednog, malo slušaš drugog. I ova dvojica isto tako. Da, da. A šta ćemo s kašnjenjem? Nema veze. Ima oni koji će... Nema veze. Joj, Vuku, moj. Znaš šta je najbolje? Da vidimo kako bi to ispalo. Znaš šta je najbolje fazon? Pustimo jedan ovaj backing track i onda uvatimo ja gitaru, max bass i ko šta dovati i udri. A ja ću da uzmem virtualnu harmoniku. Ne, stvarno imam virtualnu harmoniku, evo kre mene. Ja sam jednom probao, pustio sam video Veliborovi i svirao, mislim da je bilo ovaj, dal makedonsko devojče recimo tako nešto od dal Lebi Sol koje nije važno, a, i on je svirao gitaru, ali pazi, ja pustim u mom kompjuteru i ovde na taj kompjuter sa mikrofonom, ja sam svirao kahon uživo, ne znam da li se neko seća. I to je okej. Okay. E sad kad bi neko drugi, znači vi, vama prvo traje da stigne sve ovo do vas, pa onda vi da čujete, pa tek onda da odsvirate na to. Da, bilo bi mnogo kašnjenja. Nema šanse. I jebote, sad mi pao jedan fazon na pamet, ali neću da se zajebam. Sad ošrafim pojačalo ovde u sobi i samo zasviram nešto i pošto sam uključen u živo, što ima veze. Da. To je okej. Okay. Ja sam to već radio. Da. Muzička pauza, ne može niko da te kasni. Ja sam to radio, ja sam ovoga, to pre jedno tri godine, Antonio je držao neki hang. Znaš ovaj, subirac, da, šparac. Da. Pa da, ja sam im uletao u hang, ono, sa sve harmonikom. Oni kao, wow. Pa a da, zamisli, tako, ima Fender Devilo Lampaša, ako njega ušao... Preglasan je, mislim. Da. Ne, ugrožavamo ljude ovaj, koji su okupljeni oko nas zbog nekih drugih stvari, ne zbog muzike. Da, prekidamo malo, čisto da razbijemo monotoniju. Nije monotonija što me razbija, kako kaže Ceca. Da. Moje, vidiš, Ceca pobedila gravitaciju. Eto ga. Ima veze sa temom Vagabondova. Ja mislim da bi oni trebali da naprave kalendar i solarni kalendar. Da, oni bi trebali da naprave nove mehanizme za časovnike, da tih minus 4 minuta uvrste u to i da ponovo traje dan 24 časa kad mi gledamo na časovnike. Aleksandre, imam jedno zanimljivo pitanje koje sam postavio Lazi, ali ga nisam dobro formulisao. Umesto izlazak ja sam napisao u podne. Kako je moguće da sunce na zalasku svetli narandžasto, a pri izlasku je svetlo belo skoro? Ima malo ono, ali čim počne da izađe, to je već ono, mnogo je žuće belje na izlasku, a na zalasku je toliko narandžasto. Na mom snimku se ne vidi, na mom snimku se vidi. Kako? Evo Bomber, samo nešto, Max je malo pre objasnio jednu stvar, mislim, svugdje ima različitih ljudi, imaš dezinformacija, imaš informacija, sad mi ne možemo da razlučimo šta je šta. E sad, meni malo, mislim, ne da mi ide na živce, nego mi već ono, znaš, suviše dugo se ponavlja ta stvar koja je trivialna. Eto, na Facebooku, na ovom YouTubeu sve je to sranje, mislim on, kratko rečeno. Pa čekaj, i okruglo zemljaški di bankovi ravne zemlje se isto nalazi na YouTubeu, znači i to je sranje. A nisam ništa rekao. Ne mislim to, ali pazi, svi ono... Ovo je trenutak da vas prekine, narode, da pogledate... Može, draga, nema samo da završi. Da pogledate, vezano je za ovo upravo, baš za to o čemu pričate. Može, draga, na slobodno. Max, drugi stavio video. Ajde. Da, drugi, ne prvi, od kojeg sam postao.
prvi je greškom. Ajde da vidim. Neka. Možda je izašao nešto. Ajde sad čekaj ćemo Meksiko. Da, da. Da, evo tu je. Meksiko. Tu je, začke ćemo dođi, ali Dragoljube, hvala ti, evo baš to što si ti rekao, to sam i ja htio da kažem. Znači, ja se ne slažem sa svim ovaj ravnozemljašima. Pa normalno. Ima ih jako puno koji lupetaju stvari, koje nemaju veze sa pametjem, sa logikom, sa stvarnošću. Sa normalno, svugdje ima pametnih, manje pametnih, ljudi uopće nešto ne umeju. Ljudi na ravnozemljaše i heliocentriste, to je prvo absurd. Drugo, ne možeš rekaš ljudi koji veruju u ravnu zemlju da ti objašnjavaju zbog čega je ravna, to zahtjeva znanje iz nauke. Kapiraš? Ne morate da ti niko dokazuje da je zemlja okrugla. Znači, ti kažeš, ti veruješ u heliocentrizam, masa njih isto se grupira sa time i pokušava da napravi neki video da bi bio gledan samo. A sa naukom nema pojma. To smo raščistili, to je jasno. To je, razumeš, i sve to je jedan, ne znam ja, bosanski lonac gde ispada to što ispada. Čekaj, jedno pitanje samo mi reci, da li, znači ovako, ispada da su sve na YouTube-u dolazi pod neku lupu sumnje, ok, ako dolaze ti ravnozemljaški, nisu svi ravnozemljaški glupi ili vi tvrdite da jesu, ovaj, ima i okruglo zemljaških dibankova, a ne moraš uopće da gledaš, isto na YouTube-u, a što da radi? Znači, a ne moraš da gledaš, pa studiraj fiziku i astronomiju, uči. Broj čovjek, jedan. Ja da bi saznam sve trebati 10 fakulteta da završim, Dragane, ljubim ti dušu, ko to da stigne? Ti znaš da su sve slike. A bi ti da gledaš glupe vide na YouTube-u. Pa, ti znaš sad da su ti bankovi ravne zemlje glupi? Ja ih nisam gledao, ali sigurno da su glupi, to bi bili pametni. Nemoj, molim te da nisi odgledao ni jedan. Od debankova ni jedan, bukvalno. Debank za ravnu zemlju. Pa uzmi gledaj FPS-ove videoje, uzmi gledaj Fenixove. Pa manje to gledamo, Dragoljube. Za suštinu da, ja razumem ja šta ti hoćeš da kažeš. Ali nemoj, čekaj, ja pričam za one koji pričaju, YouTube, pa čekaj, ako je sve... A jeste sranje, 99.9% je smeće na YouTube-u. A ono jedno je ispravno i to jedno je sve od nauke. A to nije od YouTube-a, to je naučna činjenica. Ne možeš da porediš te dve stvari. Ne taj, sljedeći. Mislim, ne. Kapiraš, ne možeš da porediš te dve stvari, pusti debank. Ja ako ti napravim debank protiv ravne zemlje, to ništa ne znači, ja sam ja. Mislim, a naučnici neće ti debanku i ravnu zemlju. Nisu ludi. Ma to... Nisu ludi, razumeš? Pa mene samo zanima jedna stvar. Čekaj, nisu ludi ili nemaju hrabrost, šta? Dragoljube, Dragoljube, alo. Oni to uopšte ne uzmeju. Slušaj, da se pojavi grupa na YouTube-u koja misli da automobili imaju četvrtaste cilindre, da bi ti otišao da im debankuješ to i da se trudiš oko toga 5-6 meseci? Ne bi uopšte ne uzmeo. Slušaj, automobili imaju okruglice, to svi znamo. Pa i svi znamo da zemlja okrugla, drago ljubo. Ne znamo, čuli smo. Ja sam, masa ljudi je čula da se niko nije otvarao auto. A pa ja sam cilindre te izdumne od automobila. Nije bitno, Dragoljube. Bitno je, ja nisam otišao s svemirskim brodom iznad zemlje da vidim kako je. Dragoljube, uči malo fiziku, stvarno ne znaš fiziku, veruj mi na reč. Ma slušaj bre, ja ne bežim od toga, čoveče. Pa uči fiziku, ne razumeš, to je džabice... Osnovnu fiziku znam. Pa zašto avion onda, kako se onda za avion kreće iznad zemlje? Koja rotira sa 1600 km, pa ne znaš, treći put isto ponagaš. Slušaj ovako da ti kažem nešto, prijatelj. Dobro. Slušaj ovako, ja da bi saznao sve što mene interesuje, ja bi morao da završim 10 fakulteta, znači ja bi znam da je... Ja nemam nijedan, Dragoljube. Nego zemlja nekada bude, stena, nemaš samo led. Pazi Vesko, i ovo malo pre što si rekao Vesko, recimo, celu vodenu površinu na zemlji bi trebalo podeliti sa površinom Antarktika i taj broj, s tim brojem podeliti debljinu leda. I to je ono za koliko bi se, ali pazi, opet mora da se uzme manja gustina leda, tako da mislim stvarno. Samo malo, evo ovako, ajde da se vratimo na paradoks blizanaca iz onog aspekta iz koga ja vidim. Evo sad ću ja tebi da odgovorim, Dragan, ja Dragana razumem. Dragan, hoće tebi kaže da vreme ne postoji? Ne.
Ne, ne. Pa to, pa, dobro, okej, okay. Ne postoji vreme, ali postoji osjećaj. Ne postoji vreme, ne postoji. Vreme je ono što mi pričamo o vremenu, to je ili ono što smo izmerili, ili ono što smo doživjeli. Postoji osjećaj za vreme. To si stekao u životu, to je stečeni osjećaj. Da. Dragan lepo govori, svakome te vreme, ne svakome, nego u toku dana tebi vreme drugačije teče, nešto ti sporo prođe, nešto ovako, ajde dopustite da ja završim. Biću kratak. Ide. Ajde, polazi ovaj raketa s tim kosmonautom van zemlje, približnom brzinom svetlosti, bla bla bla, cifre neću ni da pominjem. Njegov brat blizanac ostaje na zemlji. Ovaj što leti brzinom svetlosti, kad se vrati njemu prošlo 20, ovom prošlo 40, nebitno. Šta se desilo? Objasni koliko prošlo, ljudi ne znaju. Dobro, nije bitno. Ovom je prošlo manje vreme, ovom je kao navodno vreme sporije teklo. Čekaj, ovom u raketi. Pa čitam, nema uzdisanja, ja to tako vidim, tako je postavljen taj problem. Znači, pa ne mogu ako me prekidate, ne mogu da završim. Ne, mislio sam da si završio, izvini. Ne, te nisam završio. Ovaj s raketom poleće. Leti do određene tamo tačke i vraća se i on uopšte ne primećuje da njemu vreme ide sporije ili brže. Pošto se svi atomi u njegovom organizmu, raketa, njegov sat, sve živo je u istim uslovima. Znači, njegovi atomi se možda okreću sporije, sve sinhronizovano i njegov osjećaj za vreme uopšte nije poremećen s njegove tačke gledišta. Ovaj na zemlji je u drugim uslovima, njegov osjećaj za vreme nije poremećen, on ima svoj sat, ovaj ima svoj sat. A šta se dešava ako neko, recimo, tamo s neke treće planete ima svoj atomski sat i posmatra i jednog, i ovog u raketi, i ovog na zemlji. Njemu je prošlo nekih njegovih 5 godina. Kraj priče. Kraj priče, da bome, ali ti slušaš šta ti pričaš, Dragan? Ali ti slušaš šta ti pričaš? Leti kosmonaut približnom brzinom svetlosti. O čemu ti čoveč pričaš? Ne, tako je postavljen zadatak. Ma možeš da postavljaš šta god hoćeš, ja mogu da izmislim sad 100 čuda... i da napravim postavku i sve sračunam, to ne znači da je to istina, čovječ. Pa upravo zbog toga i pričam sve ovo, Žožo. Svakaš. Ne razumem, da, izvini, Dragoljub. Upravo zbog toga i pričam. Da. Kako brzo ovom usporava vreme ovom kurac palaca, šta ovaj treći što posmatra? Njemu isto vreme prošlo dok je ovaj putovao i dok je ovaj čekao. Ma čekajte ljudi polako, kakvi crni kosmonauti koji putuju brzinom svetlosti, ljudi, to je naučna fantastika, šta je vama? Ma dobro, to posebno, zato je meni to sve glupo, zato Nemo, je to objašnjenje. Ti možeš da zvučiš, ne znam kako, učeno. Razumeš, Dragane? Ja mogu da ti čestitam na elokventnosti. Mogu da ti čestitam na dobrom pamćenju jer si upamtio gomilu nekih fraza, gomilu nekih formula i ne znam nija čega. Ali to ne znači da je to istina, zato što niko, nikada, niti će, ne putuje brzinom svetlosti, sem u naučnom fantastičnim filmovima, ono Warp, brzine i ta ludila. To ne postoji, čoveče. Shvataš ti da je to čisto teoreticanje i obična maštarija teoretske fizičara? Yes. Okay. Da li postoji neka sila koja vuče tog čoveka? Da li on seća nešto? Naravno da seća. Oni ga vuku, znači, u njemu deluju 4 sile, koje ga vuku svaka na svoju stranu. Ali pošto se te sile poništavaju, on se ne pomera. Ali sile postoje. Znači, jedno i drugo je tačno. Tačno je da postoje sile, ali je tačno i da je zbir sila nula. Dobro, Dragane, to znači da je smer tih sila od centra na suprotnu stranu. Znači, ako mi dolazimo do centra, to je jedan smer, a kad dođemo u centar, gravitacija nas vuče u suprotnom nekom smeru, tako? Na sferu, u svim pravcima. Dragane, trebaš da misliš ono što ti rekao u startu. Čekaj, da završi. Svaki molekul ponosno te vuče prema sebi. Što znači kad smo u centru, privlači nas ta masa podjednako u svim smerovima. Da, privlači nam podjednako u svim smerovima, bravo. Ali postoji. Ali sila postoji. Nije tačno.
I pošto je zbir svih ti sila nula, jer su sve iste. Znači, i da... Ne može da bude zbir svih sila nula. Zbir tih svih sila je ogroman. Znači, jednak je kompletnoj gravitacijalnoj privlačnosti te zemlje, ali samo što ona deluje u suprotnom smeru i ima ravnotežu. I šta to znači? Da će naše telo da se rasprsne? Pošto nema više gde da krene, pošto smo u centru, nema orijentaciju sad, da li će krene prema zamišljenom severu, jugu, vamo, tamo, pošto je podjednaka sila vuče sa svih strana. Da. Šta se dešava s tim? To telo bi trebalo da se rasprsne od tog privlačenja. Bravo, da. Ista je sila kao i na površini, manje više. Nema tu, je tu nešto hiljadu puta. To je sad netačno. Sam si rekao da ne znaš gde je maksimalna sila. Ne znam koliko je kolika je sila na površini, a koliko je u centru zemlje. Rekao si, Dragane, na početku izlaganja da je najjača sila u centru, to sam zapamtio. Ok, neka bude, ali rekao sam da ulazim u tu diskusiju, jer sad sa time. Yes. Okay. Da li postoji neka sila koja vuče tog čoveka, da li on seća nešto? Naravno da seća. Oni ga vuku, znači, u njemu deluju četiri sile, koje ga vuku svaka na svoju stranu. Ali pošto se te sile poništavaju, on se ne pomera. Ali sile postoje. Znači, jedno i drugo je tačno. Tačno da postoje sile, ali je tačno i da je zbir sila nula. Dobro, ovo Dragane, to znači da je smer tih sila od centra na suprotnu stranu. Znači, ako mi dolazimo do centra, to je jedan smer, a kad dođemo u centar, gravitacija nas vuče u suprotnom nekom smeru, tako? Slušaj, na sfer, u svim pravcima. Dragoljub, trebaš da misliš ono što ti rekao u startu. Čekaj, svaki da zavrti. Svaki molekul ponosno te vuče prema sebi. Što kad znači kad smo u centru, privlači nas ta masa podjednako u svim smerovima. Da, privlači nam podjednako u svim smerovima, bravo. Ali dobro, postoji. Ali sila postoji. Nije tačno. I pošto je zbir svih ti sila nula, jer su sve iste. Znači, ne može da bude zbir svih sila nula. Zbir tih svih sila je ogroman, znači jednak je kompletnoj gravitacijalnoj privlačnosti te zemlje, ali samo što ona deluje u suprotnom smeru i ima ravnotežu. I šta to znači? Da će naše telo da se rasprsne? Pošto nema više gde da krene, pošto smo u centru, nema orijentaciju sad, da li će krene prema zamišljenom severu, jugu, vamo, tamo, pošto je podjednaka sila vuče sa svih strana. Šta se dešava s tim? To telo bi trebalo da se rasprsne od tog privlačenja. Bravo, bravo. Ista je sila kao i na površini, manje više. Nema tu, je tu nešto hiljadu puta. To je sad netačno. Sam si rekao da ne znaš gde je maksimalna sila. Ne znam kolika je sila na površini, a koliko je u centru zemlje. Ne znaš gde je maksimalna, evo ću ti kažem. Rekao si, Dragane, na početku izlaganja da je najjača sila u centru. To sam zapamtio. Ok. Neka bude, ali rekao sam da ulazim u tu diskusiju, jer...